Gospodine Božiću, evo na pragu smo nove školske godine, za koji dan će ovde biti ponovo živo učenici od prvog do četvrtog razreda srednje škole, ali imamo tu i neke izmene. Kada je, da kažemo, broj đaka u pitanju, vi ćete sada raditi i prepodne i popodne, ako se ne varam, zbog određenih radova u osnovnoj školi Sveti Sava. Eto, jeste li spremni za početak školske godine i šta karakteriše poslednje dane pred početak? Pa je ovako, mi smo spremni za početak školske godine u potpunosti. Početak školske godine je 3. septembra. Naši učenici kreću po utvrđenom rasporedu. Oni će imati u petak 31. augusta sastanak sa odeljenskim starešinama, gde će njima biti saopštena raspored časova. I od 3. kreću već 4. imamo roditeljske sastanke i sve to kreće svojim tokom. U popodnevnoj smeni mi ćemo imati više razrede osnovne škole Sveti Sava, jer se kod njih renovira škola. Koliko će to trajati, mi sad tačno ne znamo, vidjet ćemo. Upisali smo svi 6 odeljenja, po 30 učenika, znači 180 učenika mi smo upisali u prvom krugu. Tako što se tiče drugog kruga, nemamo isto u tehničkoj školi, imamo veliki broj molbi učenike i roditelje koji bi želeli da prebace svoju decu kod nas. Da kažem još da je ukupno 50% prvih želja osnovaca, osmaka, bilo usmereno prema tehničkoj školi. Tako da je sve popunjeno. Što se tiče profesora, mi nemamo tehnološke viškove, spremni smo za početak i potpunosti i idemo dalje. Pomenuli ste tehnološke viškove, vi nemate tehnološke viškove, s obzirom da upisujete isti broj odeljenja, da li imate praznih mesta da primite nekog profesora, nastavnika iz druge škole? Pa nama će trebati elektroinženjer. I tu pažljivo biramo kandidate, jer je veoma bitno da bude vrlo kvalitetan i zbog smera na kome će da predavaće na IT smeru. Tako da je veoma bitno da to bude neko ko ima dosta praktičnog znanja i koji je uspešan kao profesor.